On se naljutio, jebo sebe. Jedi govno, šta mene ne pitaš, mi ste zajebavali, koji ti kurac. Niće pitanje za vikend, prebalao se sad. Šta pičku. Viktor, neće Viktor. Jel, koga god, ovdje sve šibice. Nema, nema, ja ne znam šta da radim. Ima nego sve šibica sve. Rekni ti. Pitanje, ali... Pa gude pitanje. Bilo bi te ne pitanje. Pa ne. Četiri se. Pa nismo na... Ja odmišno da kao se osjećam. U medik. Ne, ne, ne. Kada digne nekog koji dalje ima emocije prema nekome, koji treba možda da ide u nedelju kući, te kako nije prijatno. Vidi Luksa dole, ali samo što nije zaplako što nije ide. Pustite. To pustite. Evako. Pitaj meni nešto. Ne treba te pitan, ništa ti se bavi svojim djelom. Nešta te pitan, kad nešta te pitan, šta? Ajde, ajde, evo, ajde, ajde, nešta te pitan. Evo, ajde, ajde, ajde. Šta ti, tebi teško. Da, bolo, pusti pričati. Dobre, Luksa, Luksa, uživaj, pusti, djevojko, posle se djevojko. Pusti priču. Aleks, pitanje za tebe. MC-o. Aleks. Nikoli. MC. Da li misliš da je... Da li misliš da je Dejan danas kad se obraćao za rođendan, da se pošalje neka razlijenca i to da je namjerno rekao da se ne piše nijučno, da se ne pita ništa, nikakvi savjeti, nikakvi upute, samo čisto. Stani Miki malo, ba jebno sluca moj. Nego je samo rekao da Svetlo kaže... Da li je nas dao smernice nam? E, kako bi se ti osjećala? I da li imaš prvo, da li posjeduješ neki strah? Da li misliš da će ipak stići neka smernica? I kako bi se ti osjećala kada bi... Da li misliš i šta misliš kakva će stići smernica? I kako bi se osjećala kada bi to stiglo za tebe u negativnom smislu? Da li putica ono sve veze? Stefanom, sva sam nešto polupana, idem ceo dan ko pogubljena. Uzmem haljinu od MC Alex, ne znam gde sam je ostavila. Baš idem onako sumanuto skroz. Iskreno, imam neku tremu. Imam, naravno da se ne bi osjećala prijatno kada bi, ne znam, napisali da sam skloni od mene ili kada bi se to tako protumačilo, ali opet smatram da... Pošto je on to njima rekao da oni neće ništa pisati vezano za mene, niti da se sklanja od bilo koga, niti bilo šta. Jer, da, mislim da je to, ima malo toga i da je to rekao zbog mene, ali mislim i da se ne bi tumačile, ne znam, neke reči zbog ovog prethodnog odnosa, da se sad ne bi raspredalo i o tome, jer se ta tema završila, ali mislim da je i zbog mene i zbog nekih naših svađa i zbog našeg odnosa koji je bio takav kakav je bio. Misliš da loše da mi nešto stiglo loše, to je pitanje. Pa Mićo, šta da ti kažem, Dakle, realno... Verovatno strahuje, pa da. Verovatno strahuje, jer sigurno njegovim roditeljima nije bilo prijatno da gledaju naše svađe i da on opet dolazi u neka stanja u koja je dolazio, nažalost, u svađama sa mnom. Razumeš? Tako da, verovatno... Njegovima nije bilo prijatno to da gledaju i mislim možda da sam ja nekim našim svađama u njihovim očima malo pokvarila sliku o sebi. Da me možda malo drugačije gledaju trenutno. Znači, postoji taj strah? Da. Ja mislim da postoji, ali opet ne verujem da će bilo šta stići u tim čestitkama jer je on to napomenuo i to više puta. Tako da, eto, šta da ti kažem. Ja iskreno sva sam polupana. A šta ako stigne? Ako stigne, ja sam to i danas rekla. Smatram da, naravno, ja bi se osjećala jako loše kada bi tako nešto stiglo i ne bi mi bilo dobro. Ali opet gledam, ne bi on trebao sebe da dovodi u neku situaciju koju je nekada doveo sebe. Mislim da treba njegovim, da njemu bude najbitnija svoja porodica. Bitnija od bilo koje žene.
jer svaka devojka dođe i prođe, a porodica ostaje. Eto, to je neko moje mišljenje. Ovaj, ja se iskreno nadam da neće ništa stići to. Mene, mislim, Darko često pita kada odem na intervju nedeljom ovaj, šta mislim, kako David ima mišljenje o meni, kako Biljana, njegova majka, komentariše neke situacije, pošto su oni medijski aktivni, ovaj, dosta. Verovatno nešto komentarišu, ali ja svaki put nešto... Onako ponove kako se ponaša. Da, pa naravno, naravno. Znači ne mogu. Ne mogu da pričaju nešto kako se zove što nije. Šta sam htjela još da kažem? Ba ja ti kažem, ja sam pogubljena ceo dan i celu noć. Evo ja ti sad pričam, ne znam ni... Zato te i pita. Ni šta pričam, eto. Imam iskreno tremu, ko da se udajem sutra. Tako da, dobro, pa šta god bude biće. Pa da. Šta god bude biće. Da. Ovaj... Dobro, ja sam sad odgovor zadovoljena. Okay, to je to. Eto. Da si iskreno. Jesam. Email. Sve pitanje. Pa za čestitke, ono što sam pričala danas. Okay.